protesti. Koji protesti? Pa ovi protesti po Srbiji. Koji su protiv. Ovi protesti imaju jednu, da, imaju jednu fantastičnu, fantastično dostignuće i fantastičnu zajedničku osobinu koju treba negovati i razvijati svim sredstvima na svaki način. A to je da su se ljudi u malim sredinama organizovali u neke grupice, u neke ćelije, u neke organizacije, udruženja i krenuli da se bore za svoja prava. Ne čekajući nekog lidera da ih pozove. U tome je ceo kunst. Stalno Srbija pati za liderima. Stalno, čitam ja ove komentare, kaže, kad si toliko pametan što ne povedeš narod. Upućeno meni. Dobro, ja kažem na to, nema nikakvih problema, eno ja onomad pohapsio tamo ove naprednjake, koliko vas je izašlo, dao sam vam šlagvor šta da radite, da je do sad bilo 100, 1000 ili 10.000 hapšenja, mi ne bismo danas imali ovakvu situaciju u državi. Znači, pokazano vam je šta treba da radite i kako treba da radite i u kojoj situaciji i kako u skladu sa zakonom. Niste, stalno tražite neko da krene i da vas vodi, pa nema takvih u Srbiji, ne može da se vodi ako vi nemate svest o tome da treba sami da krenete. E, ovi protesti su to pokazali, da je počela da se budi ta svest i zato vlast, ova izdajnička, udara na te vođe protesta, zato ih hapsi ovako masovno. Pazite vi, ovaj izdajnik kaže, radili smo, učinili smo sve da bude po kosovskim zakonima i nikoga ne uhapsi. A onaj tamo kaže, ne dam vam da kopate jer mi uništavate paradajz, papriku i decu i školu, e, ajde na robiju. Znači, stvari su potpuno postavljene naopačke i ljudi su počeli da se bune i ja pozivam da sve više i više pružate tu vrstu otpora i da se sami sve više organizujete. Jednog dana će doći taj dan, nije to daleko, verujte mi na reč, doći će dan kada će u zemlji Srbiji istog dana radnog, u radno vreme, u svim gradovima i selima Republike Srbije, izaći ljudi na ulice i stati. Ne samo da bude protest u Beogradu, pa ono u nedelju uveče idemo da pričamo nešto ispred RTS-a i sad smo završili, ajmo na spavanje. Ne može to, neće moći tako, nego će morati ovako kako ste vi počeli, dobro ste počeli, ohrabrujem vas, nastavite, to mora da se omasovi i samo je bitno da ta leopardova koža jednog dana preraste u nešto mnogo krupnije i da bude usaglašeno u istom trenutku. Moba će vas pozvati kad dođe to vreme, a vi gledajte da se odazovete, a ako se ne odazovete, onda nas neće ni biti. A da li je dobro što nema tih, hajde da kažemo, političkih lidera među govornicima? Tako je, to je izuzetno dobro i to je ono što MOBA stalno propagira, da mi nećemo profesionalne političare i profesionalne lidere. Znači, ne trebaju nam partije. Ne trebaju nam partije. Partije su smrt za demokratiju. Tako da to neće ići na taj način, ali doći će polako taj moment. I sad vi kažete, doći će dokle više da čekamo. Pa ne čekate vi, nego čekam ja da se vi probudite. Ja sam se odavno probudio i znam šta treba da se radi i to radim. A vi samo pričate sa druge strane, izvolite, pa malo stavite prst na čelo pa počnite i vi da radite. Dali smo vam primer kako se stvari rade. Ali vi ste dosta toga rekli što je vezano pre svega za ono što treba da se uradi na ulici. Da li postoji nešto institucionalno što može da se uradi? Da li ste vi možda spremni da nekom peticijom, pošto niste u Skupštini, da predate neki predlog zakona na osnovu potpisa građana, da bi mogao zakon da se preda Skupštini, i da probate na taj način da peticija, neki zakon predložite. Da, peticija kao pravno sredstvo je u potpunosti obesmišljena. Ako pogledate zakon o peticiji i referendumu, vidjet ćete da je tu napravljeno toliko mehanizama pobočnih
koji su faktički remetilački faktori koji onemogućavaju da se to sprovede na način, osim ako to ne sprovodi vladajuća koalicija. Jer jedino oni su u mogućnosti da ispune sve te zakonske forme i norme. Tako da to je apsolutno nemoguće izvesti. Drugo, ne postoje institucije u Republici Srbiji. Vi da se obratite bilo kojoj instituciji, to je gubljenje vremena. To je razvodnjavanje cele priče. Jer da postoje institucije, mi ne bi bili u ovoj situaciji. Treće, mi nismo u Skupštini i nećemo biti u Skupštini dok god je Skupština ovakva kakva jeste. Jer u Skupštini vi nemate ni jedan mehanizam koji može da spreči pljačku i krađu. Znači, tamo se radi pod dirigentskom palicom pljačke i krađe. Pa evo, pogledajte samo, tu je sad skoro bila neka inicijativa, peticija, šta je bilo, ono, 30.000 potpisa je skupljeno, predato je u Skupštini, ili tako, i odjedan put je nestalo. Nema ničega. Zamislite vi toliko hiljada potpisa, toliki trud, tolika želja ljudi da nešto urade, dođe to u Skupštinu i pojela maca. To je krivično delo, inače, to je ono, utaja neka, ne znam šta je. To... Da, to neko uzeo da bi video ko su ti ljudi koji su potpisali, što... ili je neko nemarom to izgubio, ili se to drži namernom fioci. To nije nemar, to je krađa. To je krađa da se ne bi, zato ja kažem da je obesmišljeno peticija, referendum, sve je obesmišljeno ako to nije od ovih izdajnika. Tako da nema, evo pogledajte, to su znači čisti, jasni dokazi da to nema svrhe raditi. Vam još jedan dokaz. Profesor Kuzović i ja smo pre 2 godine podneli krivične prijave protiv Vučića, protiv Đukanovića. Do dana današnjeg nismo dobili nikakav odgovor. Pa smo onda podneli ovaj zahtev za zabranu LGBT, one parade i tako dalje. Nikad nam niko nije odgovorio. Pa smo onda podneli zahtev za odbranu neba od zaprašivanja Ministarstvu zdravlja, Ministarstvu vojske, vladi, ovo, dobili smo odgovore od Ministarstva zdravlja nikad. Zdravlje uopšte ne interesuje ministarstvo šta se dešava na našem nebu, a od ovih ostalih smo dobili odgovor nije u našoj nadležnosti. Tako da vi ne možete institucije, znači da animirate, naše institucije su ugašene, rasformirane, ne postoje, na njih se ne treba oslanjati, mi moramo da izgradimo nove institucije i MOBA to upravno priča, moramo napravimo novu skupštinu. Skupština više ne može da ima 250 delegata, nego koliko ima opština u Srbiji, na direktnim izborima svaka opština će dati jednog svog čoveka koji će da je predstavlja i taj ulazi u skupštinu, ako je to 130 ili 150, s Kosovom naravno, i Metohijom, onda će biti toliko. Ali znamo kako su izgledali ti direktni izbori. Pa ajde da probamo ponovo. Da je, na primer, Milošević tu osvojio, pa to mnogo više nego što imao možda po anketama. Zato što je bilo uvek da imaju ti izbori za tog jednog koji daje ta, na primer, opština. I onda, šta se desi? Onda se desi da naprimjer, da taj njegov po nekom automatizmu kakav god da je, da prođe. Jel to je ono sve ili ništa sistem? Ma čekaj, da ovo je Milošević. Evo nije da je sad tako, primjera. Sad bi Vučić imao 200, pa skoro 250. Imao bi 300, ja mislim. U skupštini od 250 Vučić bi imao 300, to, ja mislim da je to realno. Jer u svakoj opštini su oni pobedili, ne znam da li ima neka opština da je opozicija. Pa zato što su krali, nisu oni pobedili. Nisu oni pobedili nikoga i ništa nisu pobedili, nego su pokrali. To je velika razlika. A što se tiče Miloševića, on nije neki primjer jer i on je to isto radio. Od njega su naučili, pa odakle je učio Dačić nego od Miloševića. Znači, krađa, lopovluk. Ne, MOBA se zalaže za direktnu demokratiju. Prvo, nema više skupljanja potpisa. Kakvi crni potpisi, kakvi bakrači, nek se kandiduje kogod misli da može da se kandiduje. Izvoli, prijavi se na listu pa da vidimo kad izađe narod na izbore koliko ćeš glasova dobiti. Političari nam više ne trebaju. Političari su paraziti, oni uništavaju republiku i demokratiju. Novo društvo bez profesionalnih političara. I molim, čist račun, duga ljubav.
pa od tih koji dobiju najviše glasova tamo na lokalnom nivou, nek se dogovore tamo, znači ako si dobio najviše glasova, ako imaš većinu 50 plus 1, onda ćeš ti biti predstavnik tog grada, ali tog sela, tog mesta. Je li to nešto slično kao ovom sistemu što ima u Americi, ono, pre-elections, da se prvo izabere ko će ići na izbore, pa onda... Pa možda i to su sad stvari nekih tehničkih finesa i detalja, ali princip je da se ide na direktnu demokratiju, da se ukidaju potpisi, da se ukidaju te manipulacije i na taj način ti razbijaš taj partijski sistem. Javljaju se pojedinci, sigurno će se javljati i ljudi za koje će stajati partije, ali javit će se i neki drugi, pa ćemo da vidimo ko će bolje da prođe, u koga narod ima više poverenja. A ako narod i dalje bude biro kao što je do sada biro, onda neka završi ovako kako završava. A ako hoće nešto da promeni, mi ćemo im dati priliku sa novim sistemom izbornim.